4,5 još 2 i 250 to ti je 6,5-7 milijuna kraja. I još izvučeš soma, ono jedno prodaš sve u komadu kraja. Ostaje ti jedna, hleb, dva hleba i ostaje ti onaj cijeli paket. Ono. Realno, ja govorim realno. Znači, iz onoga zvrka 15 izvučeš porcija. To može. Bogat je 15 porcija. 4 ona su ti tačno 9.000 dinara. Ne, 4 puta 10, 40 i 4 puta 2, 6.000. Po 15. Ne, mene budu 9.000. 15 je, 4 puta 15 je 60. 60 po 150 dinara, 9.000 dinara. Jasno ko dan, normativ. Onda čak možda dajem, ja mogu ono tamo da dajem i po 120 dinara. Mogu i po 100 dinara da se proda sve kraj. Mogu i po 100 dinara da dajem. O, možda ga pokaš 150 dok pri kraju, posle možeš po 100 da ga daješ. Pa daj me to posle, razumiješ, ono, džuturi, eto. Lunca dao cijeli za 800 dinara. A piće ti je jasno kao dan. 40 piva ti je 6.000 dinara. 8.000 dinara, 40 piva. 2 vina, 2 soma, 10.000. Viski, 6, 16. I kujenja, 8, 24. Ostaje ti sva, svi ti sokovi ostaju viška. Da. Nema matematika. Ali, viski ne ode za 6, nego ode za 3, po 4. Kapiraš. Piva ne prodana sve, nego ostane 10 komada. I to kad se sabereš, fali ti 6 miljana. A ostanu sokovi. I onda ja te sokve dajem za 200-300 dinara da bi izvukao 30 sokova, kapiraš. Pa onda viski dam, razumiješ, pošto po to. I onda još posudim soma 2, 3 i onda... Da se pakuje. I navuče krane. Ali jebi ga. Ja razbio sistem ovaj. Kako je stanje Miljkovića i Lune? Jutro si bio haos. Šta ona mu priznala da je slagala, jel? Ne znam. Ja koliko znam, da. Nikad mi neće biti jasno žene kad urade nešto i kad imaš dokaz jebolj. Razumiješ šta zemljače lažeš? Da, bila sam, urada sam to i to. Streljajem. Ona se mi žele 20 puta, pa nisam poslije snimanja spota sa Savom bila. Znači, bila si bez spota. Kapiraš neku stvar. Dobro, to se kaže, nikada nisam bila u tom kafiću i nikada nisam bila ni nekako izgleda. Ne znam, video sam da su nešto, da je neka geometrija bila, jel kafić kod... Geometrija je što oni znaju neko mjesto gdje su oni i, ona, i Marko bili više puta tu zgradi žido neki Marko prijatelj. Nije to ta priča. Ja šta? On je tu nešto odveo, pa je sačekao, pa je vidio neki ušt. Da je on nju odveo na to mjesto, bio kod, gdje ona rekao vajda kod ne, druga. To mjesto, nego taj kafić, on ima, kao zove, mesto, to je sad. Ne, ušlo je ulaz, ušlo je ulaz. E, da, a taj ulaz... A u tom ulazu vajda živi taj, da, u tom ulazu živi Gastos. Ne, Gastos živi iznad kafića. A u tom ulazu... U tom ulazu, tu se ulazi, ali u tom ulazu živi njena drugarica, ona kaže da je bila kod ne, drugarica. Ne, posle je rekla da nije, da ne živi. Nego ona htjela da kaže. Samo znam da je rekao ovako, Marko, tamo sam te ja vozio 5-6 puta za ti, malo da ne znaš da je taj kafić pored toga 2 metra. Ne, ona je rekao da ide kod drugarice. Onda ona je rekla, došla sam taksijem, nemam pojma onaj, nisam prepoznala toga. Evo te, ja nisam odavde, ja... I onda Marko je rekao, ja sam te vozio tamo 5-6 puta, dobro znaš gdje je to mjesto, kafić je pored i dobro znaš gdje si išla. Ja ne znam šta može da bude u glavi tim ženama. Ja to ne mogu. Samo to kad bi odlučio, kad bi to... Znaš što? Pa vjerovatno neće da kaže, kapiraš. Misli da će da prođe. Kako? Onda misli da će da prođe, Edo. A Mića, što to uradiš? Nije bitno što neće da kažeš, nego što to uradiš. Zato što mozga nemaš, razumiješ. Ili zato što nemaš emociju. Mislim... Ne, onda dođeš i kažeš ne. Znači, sad ću ja da vidim. Nemaš emociju u kraju. Onda kažeš ne, završao. Bilo mi je žao, bi to splakala, znaš kako je plakala, druže. A znam, Janjuš, ali kažeš... Znam, Miću, ali kako god bude ti žao.
Nije tu mico hrana, je vidi... A šta te košta da kažeš? Ovam u ove dve. Dobro, znam i... Kad znaš da ćeš da kažeš. Da kaže. Zezat, teško je da se kaže, ti kod si pao s mašta. A šta je, jel teže da plaćaš cijelu noć, odješ u kurac i onda na kraju kažeš? Žaba. Pa šta je teže, objasni šta? Nisi u toj. Pa da šta ne kažeš, da, bilo je to i to i kraj. Jeste, ali on je ovamo zna koji trpi pritisak i sad... Miljko će biti sljedeć u pravu 100%. Jeste. Nema tu ništa, ja mogu da ga volim, ne volim milo puta. Tu, al onda kažeš, al onda je moglo da se ogradi. Ja i ti tad nismo, nego nju stra, razumiješ sad, da on ne, nešto... Ne, ne, ja i ti tad nismo bili zajedno, ja sam uradila to i to. A bili čemu... su, pomirili su. Pomirili su se tad, to sam čuo. Oni su tad bili zajedno. Nego svakako sam vidio koliko je baš se... A šta misliš da njemu, jednostavno kad on čuje za ovoga, bili zajedno i ne bili, zapusti taj detenik, on nije mu dala jedno. A nije on je sinoć odmah prešao do nje i bije nervozan ko pas i ja kažem, reko ovdje gori, i tim ja svađam. I nije prošlo sat vremena, u sobi haos je bio. Jeste, on ovaj... Gledaj, malo je... Sad nemo, nisam... Ti si bila s tim šta si imala. Znači, ja ne razumijem priču, meni i sinoć Ana ne pokrije. Znači, druže, ili ti on drug, jeste? Ili ti više voliš njega ili njega? Kaže, druže. Kralju. Zdravo, nismo više drugovi. Ona je ovdje zadrugu dva, pozdravlja cijelo vrijeme, Nenade, pa puste 50 grasa, onda skače u šiša, bavu zemlja. Dobro. Kad ušla u vezu sa... Dobro, prekida se više, nema Nenade. Onda su kao prijatelji, kada prešli neke stvari čoveš? On je dopustio da tato, znači, gledaj, ja da imam 25 godina, imam djevojku, ti izgleda nebitno. Dobro. Imala si vezi, imala dečka. Sve što je prije mene, okej, poslije mene. Nema prijatelj. Jebaću mater i tebi i tvojom dečku, jel ti jasno? Jel ti jasno što pričam sada? Jel ti jasno? Samo kurvetina, samo kurvetina se pravda da je neki bivši dečko ili jebaš drug, druga nema. To ti je jebaš ili dečko, sa njim nemaš kontakt, jel jasno? Ne, bravo. Imaš kontakt, mršu pičku materu, tu se sve završava. Jeste, ali onda ti kad to uradiš ovdje, onda ispadaš nasilnik. Ja sino slušam na primjer priče, sino mi je bilo jako žao Davida. Čovjek je nemoćan da kaže bilo šta. Normalno. Zemljače. Ali nije tu David kriv, Mićo. Ne, pa normalno, ne. Tebe spajaju s njim. Ti imaš problem s tim čovekom i ti izađeš napolje i taguješ se sa njegovim satovima i skolima. Nije David tu kriv. Koji je kriv David? U obe stvari, ne niko je napadao Danu, napadao je Davida. Davida napadaju da je na poanu i Davida napada drugi da će mu doći na vrata, postati tamo vamo. Dobro, znam. Niko ne kaže... Šta je razlog toga? On treba da kaže šta je razlog. Pa ona je rekla šta je razlog, rekla je naći ću drugog dečka. E, znači, a šta je uzrok te priče drugih dečka, da te naći šta? Verovatno neki razlog gdje on nije slagao, ali pošto on to neće da kaže, on daje za, znači, refino kaže, da. A ne, bila svađa i šala, on je prvi rekao svoje, kakva se ona šala, šta? Da, bila je svađa jer ne mogu da više dopustim da ona radi to i to, ako radi, ako ne dajem prime, samo govorim. Drugo, ja nikad ne bi imao djevojku da ode na put 5 dana da stavi... Molim, ideš 5 dana. Kao, a sad produžujem, idem iz Rima za Moskvu. Molim, produži, prijatno doviđenja. Nema tu svađa, samo kažeš, čao, prijatno doviđenja. Mićo, ali vidiš... Onda se u vezi sve zna. Ali ne, ali vidiš te stvari, na primjer, te stvari prvo šta je prvo tu? Prvo, devojka nije korektna, ako to traži, znaš, aj pusti me 5 dana da idem ja tamo s nekim s kim su me povezivali i radili to i to. To je druga priča. Znači, prvo ona nije. Drugo, on, razumiješ, onda ovdje se sve ograđuje, ali kaže, ja je volim. Ali on i ona neće da kažu ništa što je istina. Prvi on kaže, šali smo njim, da, ja sam... Pa dobro, ali ti misliš, ti moraš da znaš da je malo muškarsko teško i ja prilazim preko svega za to što je volim. Ne, ovo će još jedan što sada kažem. Ja sam govorio, prošle godine bila Dragana Kina. Ja još nije bio Kin. Ja sam ovako Kino rekao. Neka malo nek uđe vas do pogoresa. Vaša veza neće nikada biti uspješna. I bit će to sve na silu, jer jednostavno... Čija veza? Davda i Jane. Dobro. Šta sam govorio? Ne može Ana da se odrekne nekih stvari koje je radila godina i da promijeni svoje život. Nema, treba to vremena dosta. Dobro. E, upravo to je ta priča. Ona je nekada svojim prijateljicama slavi rođendane širom svijeta, da putuje sa njom slobodno. Dobro, ali onda uzmeš, kažeš ljubavi, spakuj se, idemo sutra. E, ne može onda ide kraj.
Ti kao da si rastao zemljač u Kutini, u Pazaru. Ja znam, ali onda, onda se odlučiš, hoćeš i da... Pa zemljač, zato kažem, on je taj koji sječe. Pa bi ti mogao? Šta? To tako. Šta da mi ide, da slavi... Da. Ne bi. Pa bi ti mogao, Miću? Ne. Ja sam se izjasnio odmah da ne. Ne bi, ali ti to kad kažeš ljudima, oni kažu, ali ovo je ljubav. Pa to je... Znači, ovdje šta god, kako god se sranje napravi, zato dolazi do ovoga. A ja sam rekao, ona se promijeniti neće. Ona njega voli ništa sporno. On nju voli ništa sporno, ljudi. Dobro. Ali on ne može nju da nosi, kapiraš neke stvari. Ona ne može da se odrekne nekih svojih navika i života. Znaš da ode s drugaricom 5-6 dana gdje hoće, da slavi rođendan s kim gdje hoće, ali bez njega. E, kaj, on je pristao na to. Pristao se na vezu da tođe djevojka 5 dana gdje hoće bez tebe. Dečko, što onda galamiš? Ali dobro, ali nemaš potrebe, ali samo sad još to dođemo, to dolazimo na istu priču. Ona kaže, ja te volim, znaš, ako ti mene voliš, onda se odričeš nekih stvari koji mene smijetaju. On to nije rekao. On je rekao da je to okej sve. On je rekao, firma kao da 5 puta, meni to ne smeta. Da. Znam, ali to smeta svakom, onda laže sebe. Pa onda laže kralj. To smeta svakom. Zato dolazi do ovoga u njemu, kapiraš. Vjerojatno tu nastala neka, ajde, da ne kaže da njoj opalio šamar. Ali vjerojatno ja kako zamišljam. A, to ti je čuškanje bilo. Yes. Kapiraš li, ona je vjerojatno gurnula, kapiraš u to svoj ljutni, on je vjerojatno uradio to. To je to. Ali to je kralj nasilja. Ali je glupo što je krenuo, to je bilo i šale, ona kaže nije bilo i šale. Pa to ti pričam. Tu je bilo svima, znaš, on je pita šta je bilo, Milan, ono, ovako ja gledam, ovako i drti usta, kreću i suze. Vidiš. A ona je, a opet ti kažem, šta god da je, kada kažeš i oprostiš, to je smireno. Dokle god, evo za Stefana je lagala 2 mjeseca i na kraju, što ima veze što bi bilo zajedno, mi smo mladi. A nije lagala. Šta je radila? Ne, lagala jeste, lagala. Lagala je, govorili su da nikad nisu bili zajedno. Ne, lagala, čovječe, odmah lagala. Ali dobro znam, kažem, jeste, ali dobro u suštini ne može da kaže. Nije realno da kaže. Ali to je bilo, ali meni nisu jasne. Ali meni, dobro, mi stane ti kaj, ali brate, nema razloga da slaže za te stvari. A to je bilo prije njega. Da, bila sam sa Stefanom, bili smo mladi, slobodni, šta je problem? Nije ništa to strašno, druže. Pa šta je strašno? Ništa, čuješ da ništa nije strašno. Ona sve tako laže i onda... To nije strašno ništa šta bila sa njim i to je to kraj. Znam, ali onda ispada da nije bila iskrena prema ovome ako mu nije rekla. On tvrdi da mu je rekla. Ne. Sad na primjer, je neka stvar mnogo jednostavna. On nije znao kraj. Dobro, nije znao. Kad se prvi put pomenulo, trebalo da ga uskloni sa strane. E, to isto što sam ja zamerio Maj. Za onaj nakit, da, jesto, stalo je kod mene, evo ga. Bravo, evo. Čim odeš da kriješ tamo, da muljaviš. A ona nije otišla da sakrije što njoj to treba, nego da ne ispadne da je ukrala. Znaš, to je glupo. Ma nije ona ukrala, druga. Nije ukrala, nije Maja ukrala, vjeruj mi, nego ostalo mi će. Ostalo, ali onda, Janjuše, ali ne možeš... Ali ispada onda da je napadnu da je ukrala. Pa znam, ostalo, ali... A da su dobri sa njom, bilo bi ostalo je. Ali samo ti kaže nešto. Ali ako nešto ostane tvoje kod mene i ja vidim, ja te pozovem telefonom, kaže, jaki ostalo je ovo tvoje kod tebe. Znači nisam primijetio da je ostalo i to se slažem. Ali si došla ovdje, vidjela si evo, da je ja sam pakao stvari. Još uzmeš sakrić. Stavio sam, zim se stvari, mesto mi je dao jednu jaknu i dala mi ova, kako se zove, Mina jednu jaknu. Ja ću kad dođem kuće da zvonim Minu i da kažem, Mina, jakna ti je kod mene, dođi da dam jaknu. Bravo. Ona mi je dala kjače, opet zadnju nešto... Dobro, ali to su dvije jakne, znaš, nema imaš veze, ti, to su žene, kažem, imaju sve... Ja ti kažem, ja ću, razumiješ. I zamisliš što je negore... Mina meni dala patike, Mina dala patike, i sam mu ja kažem, Mina, kada žine, uzmi patike, nosi ženska glavu. Uzmi patike, nosi. Ej, ideš iz kanala u kanal, zbog čega, zbog toga da bi predstavila se majicu, drugim... Majicu, meni sam mi dao neku majicu, neki dan, mi sam mi, evo ti majicu nosi, šta će meni majicu kapiru, nosi majicu, šta je problem, žena. Ja tebi dao, kak ima to veze, zemljače, nosi majicu, dao ću se. Šta, kak je ti ima veze? Nosi majicu. No, to nikad majicu. Znači, to je... Ja to ne nosim, kapiraš. Isto ti to kažem sam, ano, trebalo da kaže, da, ma ja sam... Ma nije to Maja uzela, to Maja ostalo, nek Maja trebalo pa da kaže... Pa ja ti o tome pričam. Ma nije ukrala 100%. Tona. Maja je kriva to, brate, znači, treba da kaže, da. Kriva je, ali nije ukrala. Što nije, ma nije ukrala, nema šanse. I šteka tamo. O krađi, nego ona da ne ispadne lopov, ona ispada gori lop. Ma nije ukrala 100%. Ja sam toga svestan. Ja ne verujem da neko ovdje sad dovi.